vi ste dve godine ovaj... Pa ako mogu da zaobiđem ta pitanja, upoznali smo se davno i sjajno nam je. Hvala znači to, puno. Da, može, da. Može, može. A reci mi, a imaš li namjeru da se ponovo ženiš i praviš decu? I to su me pitali, stvarno nemam ni ne razmišljam. Nisam te ja pitao. Znaš koji sam ja tip čovjek? Ja živim svaki dan i zahvalan sam na svakom danu. Ne planiram nešto puno unapred i ne mogu da se, znaš, to sad planski. Aha. Ja se ni sad, nisam se ni oženio planski, a kamo li sad razmišljam o drugom? Pa dobro, znaš, ono uvijek. Mislim, srećno sam vezi, emotivno sam ispunjen, poštujem se i volim, a sad, ko zna, aha, možda nam oboma padne na pamet da se ženimo jednog dana. To trenutno nam nije tema. Pa dobro, ali kažem ti, kod mene nisi pričao. Pusti što si pričao tamo na onoj nekoj televiziji. Nemoj, molim te. Jeste. Evo posle Marija Dejana. Može ka voda, molim vas. Evo ja ću ti dati moju. Ja možu. Hvala. Ja pijem dosta vode i... A zašto se ona ne eksponira? Ko je ona? Pa tvoja devojka. Da, zato što nema potrebe da se eksponira. Nema potrebe, ne želiš, jel? Pa ne želi ona, ne želim ja, zašto bi... Pa vidi, dugo sam ja svoj život davao svima nama javno, tako da mislim da je... Da je dosta više toga, da, želim da malo živim normalno, što se kaže. Ste nervirali novinski natpisi? Pa, nisu, ne, ja ne gledam svoje misije, ja kamoli da čitam natpise, ma jo. Okay. Ne mogu, to mi nekako... Ali uvijek si bio u centru pažnje i posebno tad zbog tog razvoda i non stop da, se nešto pisao, ne čitaš? Ne čitam, stvarno nema, jer, znaš šta, ne mogu da sebe dovodim u stanje neke nervoze ili da dozvolim sebi da me nešto sad tu, možda i neka neistina i neka glupost, neki glupi komentar nekog tipa koji je, na primjer, veze nema šta je sa mojim životom zapravo bilo i on komentariše kao, ej, vidi ga ova ili vidi ja ona. Što su mi neke baš ono stvari koje generalno me ne zanimaju i ne mogu da, imam, brate, mnogo velike obaveze u životu da bi mogao da se bavim tim sporednim stvarima, u smislu sporednim stvarima, nije sporno, svako imam pravo svoje mišljenje. U smislu stvarima gde ja moram sebi da dozvolim, a neminovno je da ćeš se iznervirati zbog tako nečeg glupovog ako pročitaš. Znači, onda kažem sebi, pa bolje mi je da se maknem od tih stvari, od tih čitanja. Onda mi kaže tako neko, jesi pročito, brate, nisam. Ja hoću da ti pošljem, neću. Mm-hmm. Znači, ne mogu, naučio sam kroz život da nekad stvarno čovjek mora da se sačuva od svih nekih stvari, jer čovjeka svašta nešto izvede iz takta. Od jutra kad izađeš, pala kiša, jao, pala kiša, jao, gužva u saobraćaju, Beograd stane kad padne kiša, jeste, stane. Stane svaki grad, ne, kao ne znaju da voze, znaš, kao, pa dobro, brate, znaš, imaš milion razloga da se nerviraš i još na dodatno za sve to, da čitaš sad nešto, ono, to što ti kažeš, kao nisi pročitao, brate, nisam jer imam realan život, imam jedan na jedan s tom osobom, pa mi je, znaš, znam šta radim, okej, okay, u redu je to što vi pišete, svaka vama čast. Znači, ja bi to povlačilo i tužbe i povlačenje po sudovima. Jel ti se desilo nekad za sve ovo vreme karijere da si neki medij tužio? Nikad u životu. Nikad? Nikad, Bogu hvala, drago me. Niti oni mene, niti ja njih, tako da neka tako ostane, ja volim novine. I ljude imaš koji super, se bave tim. Tako, imaš super saradnju. Apsolutno, ja stvarno... Tako da si odlučio sad da zaštitiš svoj privatni ljubavni život. Pa da, zato što sve što je javno može uvek da se nekako upropasti na neki način i da se... Mislim, svaki put se sve upropasti. Zašto bi to radio, stvarno želim da sačuvam i svoju decu, i svoju ženu drugu. Razumeš, bude sve normalno. Tačno, pa veselo je tebi. Pa jes, ja ga tako namještam da bude. Pa kažem ti, znaš, što manje nerviranja, to više srećnog vremena. I to je jednostavno... A to se tako i treba raditi. Tako treba svi da rade, jednostavno, da. Tako shvati život, upravo to. Jer lako ćemo mi da se iznerviramo. Lako ćemo da nekoga negativno i komentarišemo, karakterišemo. Daj mi dobro, brate. Daj mi lepu stvar. Daj, pogledaj mi garderobu. Vidi ga ovaj, što imate to važno. Pa ne, pohvali mu košulju. Znaš, tako promeni je svoj ugao gledanja, bit će tebi lepše, izađeš nasmijan, čovječ. Kao vidi ga ove sale, stalno uvek može da se smeje. Znaš, kao on stalno skače. On, pa jeste, da, jeste. Zašto? Pa zato što evo. Znaš, prosto se trudim da živim tako po pravilima negde od ozgo, da jednostavno, znaš, ne povredim, ne uvredim, da budem dobar prema ljudima, prema roditeljima, prema deci, prema bakama, dekama svojim, prema svim prijateljima, jer lako je biti negativan. Tačno, pa to je najlakše. Nekad i sad u današnje vreme teško da budeš dobar.
ljudima je teško od tolike negative, od toliko tih informacija, Instagrama, svega, od utrkivanja, ko će, šta će, da bude najjača, imam najviše para, imam čemu, svega, znaš, kao, čekaj, stani polako, jedan život, polako, svi idemo tamo gde trebamo da odemo. Tačno. Nemam pojma. Ovo je meni barem to tako, meni, to, meni moj život tako izgleda, volio bih tako da mi bude ono vazda. Da se ništa ne menja. Da ne čuje zlo. Pa neće. Neće, neće. Sale, jesi spreman za ova vruća pitanja ili ćemo, da budem blag? Kako želiš, brate. Ali da budem blaga. Kako želiš, ovo je fina emisija, nedeljom u četiri posle ručka, znaš. Tako je. E, sviđa mi se to što se zaštitio od negativnih komentara, od negative i što, ovaj, i što ne dozvoljavaš da te vuče u te ponore, razumeš, nego imaš svoj put, pravac, svoje rituale, obaveze i... Pa jednostavno, mislim da je jedino tako ispravno za čoveka, jer bi, u suprotnom bio drugačiji tip, znaš. Ne dam da mi se ruši energija koju nosim, jer... Jer lako čovjek sklizne u negativu, to je, apsolutno. To je jednostavno vrlo poznata stvar i ako nema malo duhovnosti u čovjeku, ako nema malo vere, to jest vere, onda vrlo, vrlo si podobna roba za kvarenje. Tačno. Postaneš kvarljiv. Tačno. Što ne valja. Onda postaneš kvarljiv za sebe, za druge i ode nastup propast. Ode sve. E, ajde, stali ti ispoznat kao neko ko piše i za druge izvođače. Ovaj, jel ti žao neke pesme koju si napisao da nisi ostavio vama? Jel postoji nešto onako, u redu, ja razumem to, pišeš, stvaraš za izvođače, ovaj, kako teče taj proces, to me zanima i hoću da mi odgovoriš. Jako lepo. Jel da? Pa jako lepo, ja sam kompozicijom počeo da se bavim neke davne 2010. godine i prva pesma koju sam uradio je bila pesma Javi da si tu, Ane Stojančićević. Kako je to dobra pesma? Koja je, eto, nisi znao da sam pisao. Nisam znao da ste. Ljudi ne čitaju ono dole, ja se ne hvalim tim i ne pričam, a prvi put ću možda sad malo da pričam s tom o tome. Ovaj, ta pesma je bila napisana onako, za moju prijateljicu Maju iz No Comment Benda, nekada tada, kao šta, a čemu rekao da pišem ja? Kaže, daj, hoću da imam momka, da je tu, da nešto da se dešava. Ja sedem, sad ću ti napišem pesmu. Ja tek tad bio kupio komp, uzao klavijature, ono, dial up, povežeš sve, znaš, proces, sve, slušaš YouTube, šta znam. Ja nešto bio tek počeo da sviram i malo i gitaru i malo klavijaturu, nešto se učio, bio na času imao kod Pere Jelića, veliki pozdrav, tada u Zemunu. I ovaj, jednostavno to izašlo iz mene tada, ja napišem to i sa Dušanom Alegićem, našim poznatim aranžerom i muzičarem, ovaj, napravimo tu jednu pesmu, to je jedna bila mnogo lepa priča zapravo. A, oko te pesme, neće mi se naljutiti, nadam se, suprug je zaprosio ovaj, Anu sadašnji sa tom pesmom, ona je bila otpevala demo, ona nije znala ja sam joj rekao da sam tu pesmu već prodao nekome i onda smo iznenadljali, baš bili u studiju, to je bila baš dobra priča, baš bili iznenađenje. I to mi je negde prva pesma, onda sam poslije toga i nastavio da komponujem i da se bavim zapravo aktivno time i nekako mi je to baš ozbiljan ventil i velika, velika radost. Ovaj, to neko stvaranje, umetnički izražaj iznutra, ovaj, mi je mnogo, mnogo, mnogo pomogao u životu i pomaže mi zapravo. Zato je jedan od razloga zašto ustajem u pet zapravo, jer ja radim tada. Nekada sam radio noću, a sad mi je mnogo bolje ujutru. I lakše ujutro, zato što mi je sveža glava i brže mi dolaze informacije. Nekako imam vremena, jednostavno sam sam. Ovaj, ne smetam nikome.